Međutim, do današnjeg dana to nije realizovano. Da bih mogao da saznam o čemu se radi i šta je razlog, ja sam se obratio Narodnoj banci Srbije zahtevom da izvrši jednu kontrolu ko to gde zadržava sredstva tolika i od Narodne banke Srbije pre tri dana, tačnije, pre četiri dana tačnije, dobio sam mail koji me oni upoznaju da su započeli postupak kontrole, s tim što su taj zahtev moj za kontrolu uputili najpre Raiffeisen banci, koja je osnovna banka i koja je banka firme kupca, da oni se izjasne o razlozima za zakašnjenje i do danas nisam dobio nikakvo obaveštenje. Očekujem, ja, moje strpljenje ima granicu, naravno, mislim da sam tu granicu, da sam možda i premašio sa ovim odugovlačenjem, međutim, iz najbolje namere sačekat ću i kraj ove nedelje i ukoliko ničega ne bude uplata stigla na račun, ja ću sledeće nedelje proglasiti prodaju neuspešnom, a pripremit ću dokumentaciju za objavljivanje novog oglasa o prodaji. Oglas o prodaji očekujem da do kraja godine objavim.